Širom zdravstvenih ustanova u Srbiji rađeni su preventivni pregledi i PSA tumor markeri. Urađeno je 18.000 pregleda, 44% pacijenata bili su muškarci sa preko 49 godina života. Kakvi su rezultati, koliki je značaj ovih pregleda, koliko često treba i da se rade PSA tumor markeri, gost jutra, dr. Slaviša Savić, urolog. Dobro, kod 18.000 se odnosi na nedelju 15. oktobar i besplatne preventivne preglede koje je organizovala država. Pa da krenemo od toga šta su PSA gledanih, ali često su žene te koje brinu o zdravlju svog partnera. Svi tabuji. Novembar je mesec, samo da ne zaboravim, mesec prostate. Dakle, i mesec muškog zdravlja. Da vas pitam uglavnom, kada gostuju ginekolozi, imam utisak da se češće priča o tome kada devojčica treba prvi put da ode kod ginekologa na pregled i tako dalje. Ne sjećam se da neko razgovara često na temu kada dečak, muškarac treba prvi put da ode kod urologa ili da se... Mislim da je neophodno, odnosno da je potrebno pregled. Prenosili da ih je napala grupa Albanaca. Razgovarajući sa vama, došla sam do informacije da to nije potvrđeno zvanično, pa hajde da nam vi objasnite i da krenemo od toga kada ste vi dobili poziv, od koga i kako ste saznali za sve što se dešavalo. Jeste vi sačekali decu sinoć? Jesam, sinoć su došli malo pre 22 časa. Nešto dešava, prvi nam je poriv, sad ću sednem u auto da odem, da vidim. Dobro, šta da vam kažem, ona... Imamo previše odgovornosti na školu i na prosvetne radnike, mislim da prvo treba... I deca o pravilima ponašanja koji oni inače potpisuju. Znači, upućeni su u celu situaciju, gde deca Jasno. Idu. Deca su, hvala Bogu, zdravo i dobro doputovali u Beograd. Tako je, što je najbitnije. I znam da ste razgovarali sa mamom povređenog dečaka, se ona smirila, sve u redu.